Priprema zmaja, 142. Može se reći remont za žetvu ječma. Inače, ja sam malo okasnio, već su obavili remont zmaja 143, a ovo je, znači, malo stariji zmaj i malo tuže traje remont i održavanje. Kad je sve u redu, kad je sve kako treba, kad se kombajn održava svake godine, održavanje za narednu žetvu traje dva dana sa dva majstora, dva priučena ili naučena majstora od 7 do 7. A pošto je ovo poljoprivredno domaćinstvo, ima stoku, održavanje i priprema kombajna ne može da se uradi sa dvojicom za dva dana. Radi se to 3 ili 4 dana. A pošto je ovo mašina koja nije baš tako mlada, koja ima baš poprilično radni sati, od starosti, zamora materijala, krivljenje materijala, neki elementi ne mogu baš tek tako zgodno da se skinu, neki šarafi ne mogu da se odvrne i to malo ume da potraje, da oduži remont, neplanirano, nepredviđeno. Domaćinstvo Antića u Crnoj Bari ima 6 traktora, 3 Ursusa, Fergusona, 558 i jednoga Belorusa od 130 i neku konjsku snagu. Ja sam se ovdje pojavio nenajavljen da vidimo šta to Antići rade, kako remontuju. Ima ili problema, nema ili problema. Inače, do pre nekoliko godina ovo je bilo tradicionalno stolarsko domaćinstvo, majstori za drvo, za stolariju. Međutim, od stolarija su, kao što vidite, digli ruke. Inače, najstariji u porodici Antić, Radoslav Antić, već je preguro 82 godine i ponekad se desi da nekome kome ne može da odbije, odradi nešto od venarije. Ovi bre raspremili ovaj kombajn kao da će na plažu, šta oni misle sa njim? Dobro, evo, ima još do vredne, mjesec i po dana. O, pa zar tako kratko? Spremit će ga. Pa onaj drugi spreman, nije ni onaj. Spreman. Spreman, mora se pregleda, mora sve to. Da. Kaže, isprava na nju. A dobro, ovdje nije sad mijenjali ni jedan ležaj, ali izgleda nije, ću mijenjat prste. Dobro. Nije bilo potreba, znači, bili su dobro u kvaliteti. Pa menjani prošle godine, verovatno. Bili su dobro u kvaliteti. Vidit će se dalje kako teče. Nema problema. Ja tu ne vidim ništa. Tu ne možem vidjeti. Jel je ovo mašina sofisticirana sa nekih 99 čudesa i s jedne i s druge strane, i levo i desno. Iće, da smijem, ja malo gledam gore, neće izleti kakav babaroga na mene. A možem, koji misli izleti? Ej, bilo je kad je Dejan, pazi, kad je upalio, nije ga tero, potero ga na sovi, iskočilo jedno 7-8 kod kuće. I kad je došao kod njive, Stojan u vrvo. I da skrene na njivu, kad je isturirao, jebem ti, kad su izletla dva. A ja išao biciklom iza. Jedva sam ja ostao na biciklu. Jedan potego name. Nema nijedan više da je toliko odrasto ključ, osim toga. Pa šta se sad to radi? Vidim da je to neka mašinerija. Ta gumica, ovo puklo, ovo. Pukla guma. Ovo guma otajla se i ovo prosipa. Aha. Menjamo. Kumaj. Svartira, da. Pa gdje je flaša? Flaša? Pa imam flašu, bre, šta ti. Opa, Goran je tu raspoložen, donirat će mi litru rakije.
Kad se izgubi neki šav, šta se desi? Pa prvi na jebe komisije vrši, nađe ga u mlinu. Na u mlinu, pa ako tera na mlin, ovaj, šta ja znam, odrasli sa silosima, nije njegov mlin. Ne, ovaj mlin za... Za ječan. Ali to bude u ječku. Uf. Posao je ne, a šta je ovo ovde što liči preko neke čutvore bombe, zašto je ovo? Pa da amortizuje, da amortizuje. A to je hidraulika. Aha. Pa upa, ja evo na prvi pogled, ovo je jednostavna mašinerija, gledaj ti. Šta je ovde transmisije i neki čudesa? Ovo je sad deo remonta, gde nastaju odrasli problemi, vidjet ćete to u videu. Ja ću biti prinuđen da ubrzam ovaj video, jer ovde veliki problem bio jedan lančanik, da se skine jedan lančanik i da se proveri ležaj. Ovde se odvrtanje elemenata obavlja sa dve strane, provera sa dve strane, sa druge strane je mlađi Antić, a spolja je stariji Antić. Na remontu proveri ovog dela kombajna na snimanje potrošio sam oko pola sata iz jednog jednostavnog razloga. Rascepka u lančaniku i sovini nije mogla ni pomoću trikova da se izbije. Jednostavno, na kraju je zaključeno da je u prošlom remontu bila malo više zanitovana da ne ispadne. Tako da je to predstavljao ogroman problem. I na kraju je moralo da se ide po brusilicu da bi rascepka koja prolazi kroz lančanik i sovinu mogla da se izbije. Međutim, i to posle brušenja, skraćivanja rascepke, izbijanje nije baš tako glatko prošlo. Zato smo izgubili dosta vremena. Šta je bilo sa rascepkom kad nije tela dizati? 100%. Zanitovana. Uf. Imala luft. Šta sam ti što je loš? Ovo to je samopodešivi, je li tako? Nije. Pa vidim da je obal s polja. Skida se svaki ležaj, ukoliko je dobar, otvara se, vadi se mast, pere se i stavlja se druga mast. A da napomenem da u ovom slučaju kod ovoga remonta nije bilo promjene, mijenjanja ni jednog krupnog ležaja. Mahom su ovi ležaji što su pioniri promijenjeni. Na kraju ću u sljedećem prilogu kazat ću vam tačan broj koliko je ležaja promijenjeno na ovom kombajnu. Inače, u drugom prilogu bit će jedan velik problem sa skidanjem varijatora. Вот. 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 В
To bilo. Bili nikad sleža i tu sad plastiku ugrađeno. I to funkcioniše na plastiku? Da, nije dobilo lupna ništa. Interesantno. A ko je pravio ova kolica za tovarenje? Ovo je ludački. To sam ja. Ludački jedinstveno na dizalicu. Nije, prvo je dule uradio pa sam ja nikad... Mikanu radio dul, pa sam ja onda... A to... Aha, probaš mazalicu. Sada pušiš malo. Znači, nema zatrlo. Pa to možda već. Šta je šta lampos? Postire podi. Pa ne, na gvint. Kontra. Pa sam ja ću pogurat malo. E, stani, daj da namažem u ovo, kod naležu, u stare. Ne, Marko, vaj nije ovo vam, Marko, bočka. Gore, još, gore, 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 sličan dima. Još, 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 još. Dobro, u kako leže, moram se to vidi. Ne, spajem. Joj, koliko mi srce. Ne, ovo je srce, evo je duša. Ha, ovo je da bubrek. Joj, ovo sam muda Marjanu. A to mene liči više na poškom mitraljez. Evo drugi vam, evo drugi ovo. Ovdje želim da ti zvonome djecko. Došao. Nemoj više smršiti. Ne, nije. Nazad jedan. Ja sam s baterijom. Sve na kraj. Sve sam glasni. Ali vidim sam da to može. Nešto, nema dobro. Ima rakija da mi iznemeli baterije. Da ovo sad ću. Usisni deo na kombajn je pričvršćen u narednom video prilogu remont druge strane kombajna. U stvari nije to baš ni remont, je održavanje, provera ležaja i menjanje oštećenih ležaja, normalno i podmazivanje.